Ja ću dati otkaz. Stvarno ću dati otkaz. Ćao svima, ja sam Cile, ništa više, ništa manje i ovaj naš serijal Nemoj biti taj lik, to jest L1K. Radili smo dosta epizoda na temu škole. Neko bi rekao da je to 90% našeg kanala. Ali dosta se tražili u komentarima ovaj specijal, a to je Nemoj biti taj lik, profesori. Pa nije smešno! Ja mora se smijem od muke svoje. Ne brinite profesori, izlazi uskoro epizoda i nemoj biti taj lik učenici. Pa hajmo da počnemo. Verovatno očekujete da ćemo u ovoj epizodi samo da pljujemo po profesorima. E pa, pričate sa osobom koja ove godine izbacila film o tome kako je biti profesor, tako da delimično ćemo da pljujemo i pokušat ćemo da obrazložimo zašto. Svakome se može desiti da zakasni na čas. I znate šta tad radite. Kucate na vrata, izvinite se i pitate da li smete da prisustvujete nastavi. E pa, neki profesori ovako reaguju na to. Duplo P ili double P u matematici jeste 3,14 puta 2, to je 6,28, izvoli. Izvinite što kasnim. Kasnije mi bus, da ne mogu da prisustvujem času. Vidi Milena, ja stvarno uopšte ne mogu da skapiram zašto ti meni sada oduzimaš vreme od mog časa. Ja upravo sada gubim 48 minuta ovde raspravljajući se sa tobom, a nismo još ni počeli, razumeš? Nismo još ni počeli, već je 48 minuta. Ti se sada smeješ, tebi je smešno. I ja se smejem. Ali od muke, razumeš li ti to mene? Znači ja gubim svakodnevno ovde vreme vama pojašnjavajući se sa vama ovde zašto vi kasnite na moj čas. E, izvinite što kasnim, odužila se partija malo. Jer ja ne mogu ovde... Lazare, uđi slobodno, sine. Ja ne mogu, čoveče Boži, ovde predajem duplo P. Jesi ti zapamtila šta je duplo P? Kako da zapamtiš? Kako da zapamtiš? Pogledaj. Pogledaj ti celu ovu teoremu koja se zasniva na svim ovim sistemima ovde gde mi već 48 minuta, malo pre je već bilo 48 minuta, ne zagovaraj me. Sad je više od 48 minuta, da li ste ispratili ti momak, kako beš se zoveš, više od 48 minuta je kasnila. E, Nastić, ja zaboravila da imam u školu. Uđi Magdalena, slobodno sine. Bez odgovora, bez odgovora, draga moja, bez odgovora. Bez odgovora, to što profesor... Što profesor 300 sa 200 upravo ima pritisak, to tebe ne interesuje, draga moja. Izađi slobodno napolje, izađi slobodno, ja ću ti upisati ukor i poslat ću te kod zamenika direktora, direktor trenutno nije tu. Žao mi je. Ali zato kada profesori kasne na čas, e pa to je druga priča. Jer realno da je već 20 minuta kasni čovječe. Uvek kada je kontrolni. Ako je ovo dobro uradim, mene ćemo i da sahrani. Ja, gotov sam, ne mogu stvarno. Ma idemo opomenu. Dobar dan, deco, ja smo spremni za kontrolni. Profesorice, izvinite, možete li da odložite kontrolni za sledeći čas? Kako da pomenem, ne mogu da vam odložim, decu, kontrolni. Profesorka, kasnili ste 20 minuta na čas, nećemo stići. Pa, deco, lagano ćete vi to, za 5 minuta možete da uradite ako ste naučeni. Ali, stići ste vi realni? Kako mogu za 5 minuta da uradim, ne mogu da odem u WC da obavim šta treba, kamoli da uradim ceo kontrolni, ni blic ne mogu da uradim za 5 minuta. Profesorice, molim vas, od ovog kontrolnog nam zavisi ocena. Pa, ajde, sad ćeš ti to za 3 minuta, ne brini ništa. Čovjek bi pomislio nekad namjerno kasne kad su ti kontrolni. Ali zato kad su odgovaranja... Što imamo sljedeći čas? Deco, šta ćete vi na odmoru? Pa treba da se odgovara. Ajmo, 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 treba svi da stignete. Ajde, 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 treba svi da stignete, ajde. Samo si smutavaj. Ajde, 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 ajde. Molim nego! Svaka škola ima kodeks oblačenja. E sad, pre nego što krenete pljujete u komentarima o tome kako kodeks oblačenja nema smisla, ne leži problem u samom kodeksu, već kada određeni profesori odu u neki ekstrem. I pritom su hipokrite. Dakle, odsutni učenici, vidimo ko je odsutni. Ivana! Da, profesorka. Jel se tako dolazi u školu? Kako se, ne kontam. U iscepanim farmerkama. Jel te majka videla kad si izlazila danas iz kuće? Jeste. I šta ti je rekla? Ništa. Ćeš morati sa tvojom majkom da razgovaram. Nemojte, profesor. Koliko puta ja tebe moram da pominjem za istu stvar? Ovo je strašno. Tako sam kupila pantalone, profesorka, mislim. Od dana kad sam se ja zaposlila u ovu školu, a ima, od tog dana, u gimnaziji deda Toza, se niko tako nije obhodio prema nastavnicima i ostalim učenicima. Izvinite, molim vas, kako se neki profesori oblaču u ovoj školi? Izađi napolje. Šta? Izađi napolje. I kod zamenika. Momentalno! Na šta ovo liči?
Šta smo rekli da smo imali za domaći, da čujem? Svaka čast svim profesorima koji imaju strpljenje da odgovore na sva silna pitanja svojih učenika, ali uvek se nađu i oni profesori koji ništa ne obrazlože, već samo sve odgovore sa onom rečenicom zato što ja tako kažem. Molim te, Dora. Profesorka, ja sam dobila na kontrolnom 4, a imam 90%. Zar to nije 5? Ne, Teodora, to je 4. Ali vi ste na prošlom kontrolnom rekli da je 90% za 5. Ni jedan zatek samo nije tačan. E, pa sad kažem da je to 4. Ali ja verujem da ja znam za 5. E, pa ja verujem da znaš za 3. A zašto sada 3? Zato što ja tako kažem. Ali to ne može tako. Molim, hoćeš 2? Hm? Pa ne, neću 2. E, ma ne brini, sad će ti ona u penziju uskoro. Jodile. U nekim školama je uvedeno pravilo da ne sme se odlazi u WC tokom nastave, što donekle mogu da razumem zašto je uvedeno, ali u takvim situacijama postoje izuzeci koji bi trebalo da se uvaže. Zar ne, profesori? Tako da, deco, zadatak je vrlo prost, nikad ga nismo radili, niti ste išta učili na ovu temu, ali pretpostavljam da vi to sve znate, tako da ako se neko javi da ovo reši, bit će ovaj odlično. E, ajmo, Marija. Profesore, ja mogu molim vas do toaleta, hitno mi je. Vidi, Marija, do toaleta ne možeš, zato što su pravila vrlo jasna. Dakle, u toalet se ide za vreme pauze, a sada se radi. Ajde, izađi na tablu da uradiš ovaj zadatak do kraja. Sad čekajte, profesore, mislim, rekla je da je hitno. Je možete, molim vas, da je pustite. Čekajte, kako se meni ne ide u WC? Zato što sam lepo za vreme pauze obavio sve što imalo da se obavio. Vi niste obavili, zato sad vam je hitno. Sad vam je hitno za vreme mog časa ovde. Ne, ali profesore, ona ima neke probleme i mora da ide. Mislim, mora, pustite, molim vas. Znaš li ti, dete, koliko ja problema imam kod kuće? Mogu ja da završim zadatak? Ne možeš, Marija mora da izađe da završi zadatak, a posle na pauzi, kao što sam ja lepo na pauzi sve završio, tako ćete vi na pauzi da iskoristite i završite sve stvari koje se završavaju na pauzi. Nećemo se ponavljati više, pa znamo pravila. Profesore, dobila je! Pa dobro, šta sad? Dobila je. Strpi se, brate, još malo. Znamo kakve su pravila, hoćete sad da zovem zamenika direktora pa da vidimo koja su pravila. Pa profesore, ona to ne može, mislim, ne može da kontroliše. Pa ništa ako ne može da kontroliše, prosto ja ću se pozvati još jednom na pravilo da ne može za vreme časa da se ide i to vam je što vam je. Ajme. E, profesore, ja da vas pitam nešto, mogu? Pa već si ustala, tako da, slobodno. Sa vama idu vece. Ne ide mi se. Ne ide vam se vece. Se Mari idu vece. Tako je. Profesore, a šta ako ja vama pokažem ovako? Šta ćemo onda? Ha, malo. Period cramps, ja. Malo, si dobila tu nastavić. Eto. Što bi rekla Ana Ignjatović, a šta ćemo sad? Dolazimo naravno i do onih ekstrema i do mojih trauma iz osnovne škole, a to je kada se profesori pozivaju na svoj autoritet i gađaju učenike na sred časa. Ne postoji situacija u kojoj je to okej. I kao što smo rekli, znači to be, let it be. Ne možeš prezadeći. Profesorka, molim vas, nemojte da nas gađate. Ti meni ne smeš da pričaš na času. U redu, nećemo pričati, ali molim vas, ne mislim da je to u redu. I dalje pričaš! Profesorka, molim vas. Hoću da čujem tišinu! Ma, prestanite više! Još pričaš! Dosta! Naravno, nisu ovakvi svi profesori i ne treba nikad generalizovati. Posao profesora nije toliko jednostavan kao što se čini nekim učenicima. Molim nego! Ovaj serijal se zove Nemoj biti taj lik i zato prikazujemo ovakve primere, ali smo također snimili i film Biti taj lik. Kako je to biti profesor, biti učenik, biti roditelj, simpatija, prijatelj? Možete i to pogledati na našem kanalu kad god hoćete, tu je za gledanje. Bukvalno treba izbacimo čitav video sa ovim greškama. Znaš li ti, dete, koliko ja problema imam kod kuće? Znaš li ti to? Mene dvoje balave dece po podu se valjaju i čekaju kući da ih nahranim. Da ih nahrani majka otišla od kuće.
Smešno. Kako mogu za 5 minuta da uradim, ne mogu da odem u WC da obavim šta treba, kamoli da uradim ceo kontrolni, ni blic ne mogu da uradim za 5 minuta. Profesorica... To što vi imate mozak, ko lubenica nije... Dobro, ti nisi... Mislim, nama ne smeta da ono, da hitno je... Pa hitno je i meni dvojica sad kucaju tamo na vrata da im vratim dug. Hitno. A kako se vi, profesori, oblačite u ovoj školi? Pristojno, mi profesori imamo naša prava. Okej, okay, stop. Znači, Lik je najveći čed ikada, iskreno. To je meni u glavu pogodilo. Opet pričaš! Prestanite! 300 sa 200 mi je pritisak. I uskoro izbacujemo Nemoj biti lik učenici da prikazujemo kako to izgleda kada učenici ne postupe kako treba. Ali će profesori to da gledaju. Veliki aplauz za čitavu Biti taj lik ekipu, našeg John Baina i veliko hvala Fanti što je sponzorisala ovaj video. Hvala vam puno što ste gledali do samog kraja, stvarno nam znači svaki like, komentar, subscribe. Idemo do tih milion, a vidimo se uskoro u novoj epizodi. Zdravo! Samo nemoj sliku da diraš. Šta je iza ove slike, to se ne sme dirati. Ovo je sveta slika, ove škole.